Današnji video započinjemo sa skalom hidratacije. Da li sam dovoljno hidrirana? Ciljajte da vam urin bude providan i da piškite minimum 10 puta dnevno. Neka vam ishrana bude bogata svežim voćem i povrćem. Pre svakog obroka popijte litru vode. Hvala! Pozdrav, moji dragi radnici svetlosti. Nadam se da se svi osjećate dobro, da ste ono happy i raspoloženi. Danas se desilo nešto i što me inspirisalo na ovaj video. A to je da smo naručili od Amazona smo naručili Atlas Ivan i ja pre novu nedelju, dve, tako prilike. Znači veliki kolensov atlas, znači ono prava stvar. I jutro nam je stigao taj atlas. I ono što je fora, samo moment. Pošto moram da vam pokažem. Znači, stiglo je u ovoj kutiji. Evo, ako čisto da, ne znam da li možete da vidite kako izgleda ova kutija, u kakvom stanju je ova kutija. Evo ovako, pogledajte ovo, znači u ovoj kutiji je stigao ovaj naš atlas, koji smo platili dosta, ali dobro to, manje više, evo. I kad smo ga otvorili, prvo što smo videli, to je da je neko, kako je otvarao ovaj paket, je li tako? Pošto znači ovo je ocarinjeno, je li tako? Znači, neko je u pošti otvorio ovaj paket i kako je otvarao taj paket, znači skalpelom i razrezao ceo ovaj, ne znam da li možete da vidite, znači, evo ovdje se baš vidi. Ne znam da li može svi preko kamere. Ovom preko cijelog atlasa ovako ide, evo ovdje ovako ide, znači skalpel. Skroz ovako linija, znači po sredini. Znači neko je lijepo, fino, komotno otvorio to. I to je jedna stvar. Druga stvar je to što je, vidio je se znači kako je uništena kutija. I ovdje, znači na ovoj divnoj tvrdoj korici, evo ovako gledala nas je ova jedna rupa. Evo pogledajte kako to izgleda. I dalje, znači na ovim ovdje ivicama dole, ne znam da možete vidjeti, znači ovo je skroz, evo dovde ovako ide, ovako je savijeno i unutra je skroz iščupano ovo. Znači, praktično, evo, nije nam bilo prijatno, ali tako? I naravno da smo se žalili, išli smo i u poštu, i zvali telefonom i svašta, uglavnom, poenta je da su nam poželi sve najlepše i onako, od srca su nas savjetovali da nam to ništa ne vredi, da ćemo samo potrošiti vrijeme da nešto tu reklamiramo i šta znam. I uglavnom, nebitno sa to. To me nagnalo da razmišljam, da pomislim na tu ono, normalno da sam bila besna, ono, kontam, brate, koji to konjina može tako da otvori, mislim, na šta to liči, bla, bla, bla. I onda razmišljam, bože, ono, znači ta osoba koja je to tako nasilnički, ono, otvorila i ceo taj paket tako izubijala i tako ružno, ono, to sve iščarupala i šta ja znam. To je osoba koja je vrlo nesrećna u životu. I to je nešto što me pogodilo i dalo mi inspiraciju za ovaj video. Zamislite vi koliko je nesrećna ta osoba koja recimo radi na poslu i sad stigne taj paket i sad ta osoba jednostavno nema uopšte osjećaj u sebi da li je to nečije, da li je to neko želeo nekome da pokloni ono iz ljubavi, sa ljubavlju, da potrošio ne znam novac na to, znači otišla je to neka energija, trud. I ta osoba, znači ta osoba je potpuno nema za to. Znači uopšte ne konta to, uopšte ne to... ne ulazi, ne prolazi kroz glavu te osobe. Koliko je nesrećan život te osobe. I hoću da vas pitam jednu stvar. Da li vi želite da budete ta osoba? Taj neko ko čerupa tuđe pakete i cepa tuđe knjige i reže skalpe onako bez ikakvog osjećaja i bez ičega. Da li želite da budete takva osoba? To je osoba čiji je život nesrećan i koja tako ide na posao
klasična je ono žrtva, svi drugi su krivi, država je kriva, država je usrana, političari su korumpirani, neka oni meni pa ću ja onda i tako, taj neki stav. Koja nema u sebi ono da nađe neku zahvalnost što je Bog dao, ono da udiše vazduh, što je Bog dao ruke, noge, posao u jebenoj pošti, razumeš, koja nema svako taj posao, koji bi mnogi poželjeli da imaju takav posao, da imaju ono topao, ono krov nad glavom, plaćene račune i ono topli obrok i ne znam nija šta sve imaju ljudi u pošti, bez obzira, znači uopšte. Znači osoba koja je totalno ono, ne osjeća zahvalnost ni prema svom partneru, ni prema možda toj svojoj nekoj deci koju ima, nema šta ja znam, prema porodici, znači totalno jedan robot, jedna prazna ljuštura. A pazite sad ovo, svi mi smo u većoj ili manjoj meri se ponašali nekad kao taj službenik u pošti, da ga nazovemo tako. I pogledajte sada koliko je to ružno, koliko je to onako, kada gledate sa strane, koliko je to strašno. Koliko je to strašno da neko može toliko da otupi i da, da zastrani, da jednostavno nema nikakvog ono, nikakvih ljudskih načela, nekih najnormalnijih, da ono, s poštovanjem nešto radi, da taj svoj posao odradi kako treba. I to je ono što joj govorim, kako ljudi ono kao žale se, ne znam, jo, ne valja, ovo na poslu ne valja, ono na poslu bla bla bla, a ono, brate, kako ti radiš taj posao? Uvijek treba da radiš više nego što se od tebe traži. Ako očekuješ da ti univerzum dostavi bilo šta dobro, novo, promenu, bilo šta, nikada ti neće biti bolje ako samo odrađuješ ili ako slackinguješ, ako se ovako ponašaš, znači, kao ova osoba. Znači, i plus, još, znači, ono najveći, ono, oni su skroz, znači, kako je to prorezana ta knjiga skroz do kraja, to su stavili ovdje nazad i onda su tu izlepili nekoliko slojeva ovog njihovog, kao, da sad mi to ne bi provalili, znači, stavili su skroz ispod. I tek kad smo mi ovo sve izvadili, to ono, znači dole se vidi onako kako je prorezano skroz sa te strane. Znači, ti želiš da budeš osoba koja se služi takvim trikovima, koja je to normalno, koja je to nivo njene službenosti. I znam sad da to sad sve zvuči kao ono kao, ja daj, ono kao kad bi svi tako život bi bio, svet bi bio predan. Pa da, ali mi možemo to, ljudi. Znači mi možemo, svako od nas može da bude taj primer. Da kažeš, znaš šta, znači nema šanse, ja ne pristajem na nivo koji je ispod toga. Hoću svoj posao da obavljam sa ljubavom, hoću da ga obavljam da bude savršeno. Da ja stojim, znači, ja stojim iza ove knjige koja je ovako nasilnički razrezana skalpelom kroz, znači, puno njenoj visini. Zato što me bole kiturina, ono, bole me, eto, može mi se da cepam knjige tuđih ljudi, baš me briga. Znači, da li hoćete da budete ta osoba ili hoćete da budete osoba koja će kaže, vidi kako ovo sad, ne znam, iz Amazona, ne znam, baš je lepa ova kutija, fino, sad ću ja to polako da razrežem, znači pažljivo, to je neko nekome poklonio, ja baš lepo, kako su ljudi divni, pažljivi, baš je divno kad neko može sebi da kupi tako nešto. I da to, da način na koji je taj paket tvoj kao službenika u pošti otvoren, da to predstavlja tebe. Znači sad polako samo razmislite o ovome što sam rekla, znači, na vašem poslu, u vašim odnosima, u vašoj porodici, u kući, znači, to su sve određeni nivoji. I ti nivoji, kako nešto obavljate, vas predstavljaju. Skroz vas definišu. Potpuno. Znači, da date do kraja ono svoje, da stvarno shvatite odgovorno. Da, recimo, evo, na primjer, taj službenik u pošti, da je on neko ko je ono i malo povezan sa ono sadašnjim trenutkom, znači shvatao bi
imao bi zahvalnosti u sebi, hvala ti Bože, Isuse, energiju i ne znam jako, hvala ti Bože na ovom mom poslu koji bi svako drugi u Srbiji poželao i ne znam šta bi dao da ima ovaj posao u pošti. Hvala ti univerzume, hvala ti. Evo, sa ljubavlju ću svaki paket da odvojim vreme koje je potrebno da se to lijepo otvori, da se to carini, da sve bude savršeno, jer je to moj nivo. Mene, ovaj moj posao koji ja radim i način na koji ga radim, mene on definiše kao osobu. I ja to shvatam vrlo ozbiljno, vrlo odgovorno, bla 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 bla. Jel tako? E, to je nešto čemu ja mislim i smatram da svako od nas treba da teži. Znači da sve što radimo da bude stvarno na nivou, što se kaže. Znači da ono, budemo odgojni, da budemo ono dečurlija razmažena, da ne budemo ono žrtve sa ono 1000 izgovora zašto ono nešto ne može da bude ono tako. A može, ono totalno je smiješno kad gledaš i nepoznano kad gledaš nekog. Mislim, zašto? Koji je razlog, aj samo mi recite, koji je sad razlog, recimo, zašto je taj službenik morao da iseče moju knjigu, da je iščupa ode sa strane i da je pobaca i šta znam, šta god da radi. Znači, koji je to razlog, šta može da opravda njegovo ponašanje? Što nije imao seksa, što nije, nemam pojma, dobio platu na vrijeme, što ga žena maltretira kući, što ga, nemam pojma, šta god. I to kad tako kažemo te neke izgovore i to, kakve to ima veze sa mnom, kakve to ima veze sa drugim ljudima, sa spoljašnjošću, znači to je sve u nama. Uzmi, preuzmi odgovornost za svoj život i budi ono do kraja u svemu što radiš. I to možemo svi mi, nema izgovora, znači jednostavno nema izgovora. Sve što radimo, uvijek treba da razmišljamo ono kao, čekaj, stani. Ajde sad, u ovom trenutku, dok ovo radim, bit ću prisutna u tome, full on, znači 100%, i sad ću ovo da odradim do kraja, jer jednostavno želim da živim ovaj život punim plućima, zahvalno za ono što imam i ono, jel. Znači, to je, po mom mišljenju, mislim da svi tako treba da živimo i da bi tako mnogo sve bilo bolje, lakše i lepše. Tako da, kao što sam rekla, znači svi mi smo u većoj ili manjoj meri taj službenik u vezi nečega, je li tako, u našem životu, da li su to odnosi, da li je to, nemam pojma, posao koji radimo, da li je to šta god, znači svi mi to znamo, kako se ophodimo prema našem zdravlju, recimo, i da li smo tu taj službenik. Znači, sve to možemo da primenimo, samo se zapitajte u svom životu gdje to, ono, se ponašate neodgovorno, klinački, cepate tuđe knjige, režete, šutate, ponašate se kao da vam je to, ono, deda kupio, ili kao da vam je palo s neba, ili kao da se sve to podrazumeva, jer se ne podrazumeva. Znači, ne podrazumeva se. Tako da, ja sam se isto zamislila i baš me ona inspirisala. Jer mi uvijek ono kao, jako smo jaki na rečima da kritikujemo druge i šta znam, kao, kao, kretenčine, ono, ne pojma, Srbija, bla, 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 bla. Ali i mi smo isto deo toga, u smislu da i mi se u našem životu se ponašamo na sličan način u vezi nečeg, neke stvari, nekih oblasti, nekih delova u našem životu. Znači, i mi isto možemo da se zamislimo i da poboljšamo to svoje neko ponašanje i da stvarno budemo prisutni do kraja, u sadašnjem momentu kada nešto radimo i da shvatamo da sve što radimo, da nas to sve definiše, da nas to sve predstavlja. Znači, način na koji nešto radimo, na koji pričamo sa ljudima, način na koji jedemo, način na koji raspodeljujemo svoje financije u toku mjeseca, način na koji šta god, znači bilo šta. Tako da, eto, to sam htjela da vam kažem i mislim da je bitna tema da se ako zamislim u vezi toga i i eto, čisto da znate, znači ako vam stigne neki paket koji je razrezan, nemojte da se nervirate pošto ništa ne možete da učinite po tom pitanju, nemojte ići ni u poštu, nemojte se ni žaliti, ni zvati carinu, ni nervirati se, pošto jednostavno nemate kontrolu nad tim i to je to. Ljubim vas puno i vidimo se skoro.
Ćao. Htjela sam samo da vam pokažem ovaj društvo mojih pesnika koji mi prave ovdje dobru energiju. Vidite vi ove uživancije na suncu.